Nas imaju još najveći brat na cijelom svijetu. Tu su braća i tu je još jedan brat. Slučajno sam ja prekinuo snimanje malo pre. Debil sam ko prošli put. Ovog ću poslije da izubijam. I prošli put babi ću prekinuo. Da. Ovog ću poslije da izubijam. Što je došao na tu ideju? Pet pari sto dinari, normalno. Evo, počela je kiša, turim je na kuras. Pa idem u Perle, šta? Sad ćemo u Perle koja pizda materija. Pa da ne pokisnem. Idemo ti mene perlo. Jebeš. Idemo u Perle, ako sa ovom preko puta, o Isuse Bože. Pet pari sto dinari. Vete, jebem ti ove komarce, Izu, jedaš jebe. Upalio sam. Upalio! Sam do! Jo! A gledaj onaj snimak. A ovo će po neki put! Ajmo u kudu! Šta će ono tamo? Ajmo pijemo vode! Ajmo u WC! Ajde! Jel ima vode? O, upalam nešto u patku! Uvidim tako! Jebim ti sunce, upadem nešto u patku! Stan da obučem! Hajde, ju bože, koje su ono debilke, ono ti vidiš? Šta, mama se iz mog razreda, ja sam i ona jedna ruđa. Ha, evo ti u klipu. Evo vidim. Evo ti klip, mamu. Da bog da ti klip. Skoro. Uplaši me golom, druže. Hajde ga stigne mi. Šta mu je ono? Šta snima? Vidi, jede koskuću nešto. Šta da imeš da su? Znam. Kako će nas nekada ištu, to nije treba pravo. Kaže, nabroj gdje se domaće životinje. Krokodajl, lesica, krokodajl. Bebroga. Baba, dada, teta. A najbolje kakaj je krokodajl. Krokodajl. Vada. Ovo video se neće upload 5 sati. Šta se čuješ? Rahaj! Čuj avion, ali se čuje, evo kuk. Ma kaki prskaj? Ko zna gdje? Jok, ne smijem ulaziti. Ajmo što ne znam. Ajmo u kulu. Ajmo, ja umro žeda. Ma da, more tam da pijemo vode, ja tako lupo. Nemo jebom, vjerojatno po glavi, jako mi je boli glava. Zvoni mi glava kod ovog. 300, prišao sam u žegu na 400. Zvoni mi glava kod ovog. Ali ovo meni prevazi mnogo. Čekaj, Danilo, ne treba Danilo merdje me na tebe da udari u glavu. Ti si brale spoja, vidi, odim glava, vidi. Ne, što je Danilo? Spoja, jedu. Ujebem ti, Danilo. Još nakon mi treba 180. Ja i Čof igramo showdown. I Leon i Frank. Kako se on zove? Čofi. Sve veliko. Mi se učinimo na nasljednicu vaša. Slušajte. Slušajte sad. Stani, ja odam. Maća, kako lijepa maća. Maća. Preki dan sam šutao, brate, očko je letela 10 metara. Još kako? Djevako. Ja sam ubio mačka. Čime? Kurađem. Sve kurađem. Gdje vidiš ovaj sudrićnicu? Aha. Samo drv. Aha. I što sam nabija uzem, što slučao. Jebem ti. Ti me si odvalio. Debil. Zviđač! Ćao! Četi čaša vode. Vidi, vrate! Ja, vidim. Bože, koji mi je. Nisam vidim.
Nemam pojma. A se žedi, nemaš da brati. Šta je ovo, druž? Šta je ovo, druž? Čačkać? A mislim da prošli. Ajmo, ajmo gore. Braće, braće, vidi ovo. Šta je to? Čučka. Kašica rade. Ajmo gore. Kašica. Šta me otvorim bar. Ajmo gore na telefon. Mami, ajmo gore na telefon. Pa tu je bliž moja kuća, sam se spustimo. Ova tebra gore na telefona. Na otvor. Pa da. Ajmo, evo sad da znamo mene. I znaš, jesi ti bio s nama kad smo ganjali ove? Mhm. Evo, ovaj mi. Pa tu, ja sam mislio tu. Nema 10 metara, Strahinja. Ajmo dole, nema kiša oprolaz. Ma sad će početi kiša, bre, dalje pada kakav prolaz. Nema kiša ovde. Puko čovjek, puko ko letva. Ko? Ovo. Ovdje će, ovdje kiša. Pa ako počne kiša, nije, sad... ovdje kiša, nema ništa. Pa vidiš, ovdje je sunce. A? Po morangi. Daj da vidim ovo rad ko po, pošto. Mogli smo u ravno pod njeno brata, njen brat. Nemam ja para. Što? Kako je pa činke, gledaj, ono nisam mogo pojeti. Čemo ovom tu? A kao sad da vidim, gledaj, tu bor glavi. Ajmo ovom tu jednu uzema. Nije snima. Zna. Ujebem ti. Najnek snimam se. Gledajte se. Ma neću bre, ja preskupe ultra. Palačinke sa, palačinke dve spušu pizdu. E bre, palačinke 200 dinara, jesi ti lud, druž. 250. 200 dinara. Te bacili, je. A ti ne znali što su debili, je ono su debili, te bro. Jo, sad idemo da kupimo kokice. Da. Jo, sam veseli leptirić. Jo, sam ljubi ptića. Leptirić kaže ću ću. Tako se ne bude malo više. A, što ne bude malo više. Ima se, može se. Ja, more. Evo je živi primjerak. Evo, ovo je dokaz da je čovjek nastao od majmuna. Sad mogu da kokice, a to. Neću kod tebe učekati kasnije, jel? Nije, nisam, malo. Malo, malo. Malo, pomalo sve. Nije vas smrzelo, nego niste smeli odkućati. E, mogu tu pesme, pesme za naš kanal. Malo, pomalo sve, sve je naše propalo. Ide, pomalo. Hvala. A, ljubav. Ali dobro su vam pivacima. A ili ima još ukusa? Ja mogu da sam pivacima. Probaj, odlično je. Šta tu je, mislim? Ja sam mate probao. On prije neki dan, juče i baš mi sviđa, a sad uzimam stalno. Ne, još. Tu smo i mi juče sredo kad smo zajebali kuku i kukice. Ne, kuku pedera. Kuku pedera. Peder je... I kukica. Znaš kad pade i počeva plaće, samo da idem tu stoj. I sam pade bicikla. Milica je pala, nabaj to. Znaš kako na mom biciklu Milica pala. Milica je malo. Ođo. Da si bio tamo kod krsta, mi smo gore kod Bili. Bio sam u Bosni. E, Maksi, ona preko guvernale i ode preko guvernale i pade, da. Zbira. E, vidiš šta. Duše, kada bih za peha. U osam. Nije paka. Gdje su peka? Oko osam.